Osnovno pravilo posta je uzdržavanje i umerenost u svemu, pa i u hrani. Božićni post traje celih šest nedelja. Postoje mnogi namirnice biljnog porekla koje će vam i tokom posta obezbediti pun spektar svih hranjivih sastojaka koji ima visoko vredna ishrana. Mi imamo veliki asortiman kako slanih, tako i slatkih predloga za sve ljude koji postaju božićni post. Imamo veliki, kao što možete da vidite, širok asortiman ima suvo ovo, ovo voće kandirano za, što je dobro i za imunitet i za post. Određenim danima tokom posta hrana se sprema na ulju. Pa to su razne proteinske pločice, onda sa raženim brašnom, sa susamom, lanom, štapići, sa bosiljkom, ima, stvarno imamo veliki izbor, ima sigurno preko 20 vrsta ovih slanih ovih poslastica. A isto tako ima i e, indijski orah, badem, lješnik, e, e, kajsija, seme kajsije. U ovoj prodavnici zdrave hrane mogu se naći posne namirnice spremljene na vodi. Od nekih gotovih proizvoda imamo krekere posne, to oni su slani i imamo ove na vodi medeno srce jambolinu sa džemom. To je mnogo, se traži i ovaj, mnogo je ukusno i lepo. Drugo imamo od ovih stvari koje se spremaju na vodi, imamo sočivo, imamo leblebiju za humus, ima pa huljice razne, imamo ovsene kaše, imamo i ovsene kaše bez glutena, koji jede bez glutena posno. Osim toga što sam navela na vodi još imaju posne viršle, postne, postne, ove, postna pašteta od soje na vodi sa mirođijom, kao i tofu sir na vodi ove, bez ulje. Znači to, i sa uljem, isto to sve prirodno ove, sa binim, ove, binim namazi. U ponudi Biokornera nalazi se i zaboravljeni napitak Boza, orijentalni napitak star više od hiljadu godina. Za razliku od popularnih sokova današnjice, Boza je potpuno prirodan, zdrav i okrepljujući napitak pun vitamina.